Dobroveče, moje ime je Vojislav Stevanović, gledate N1 direktno. Godinu na isteku, siguran sam da bi najradije zaboravili, ali to se neće dogoditi. Naprotiv, efekte pandemije osjećat ćemo još dugo. Kako se svet prilagođava koroni i kakve će biti kratkoročne, a kakve dugoročne posledice? O ovim temama večeras razgovaram sa jednim od najvećih svetskih autoriteta u oblasti istraživanja nejednakosti, ekonomistom Brankom Milanovićem. Dobroveče i hvala vam što govorite za N1. Dobroveče, veoma mi je drago da imam priliku u ovim trenucima da budem sa vama. Kako se približava ova godina kraju, tako lagano svi sumiramo rezultate, polako se nazire i kako će izgledati sledeća. Može li se već sada nekako zaključiti kako se svet suočio sa ovom pandemijskom krizom? Pa znate, ja bih najviše volao, verujem da bi mi svi najviše volili da jednostavno možemo da imamo neki potpuni prekid između 2020. i 2021. kao da nožem odsečemo te dve godine i da je potpuno bude drugačije. Nažalost, kao što ste vi rekli u uvodu, to će se nastaviti, ne samo pandemija, nego će naravno i efekti trajati mnogo duže. Kako se svet suočio? Mislim, sve u svemu prilično loše. Naravno, postoje velike razlike, kao što svi znamo i kao što se puno pisalo, između Istočne Azije, koja se manje više dobro nosila sa pandemijom, i Evrope, i Amerike, i Latinske Amerike, koje su imale zaista veoma loše rezultate. Čak bih rekao da teško je reći ko je uradio stvari lošije. A rekli ste malo čas da se neće moći napraviti neki oštar rez, ali da li se u perspektivi vidi vreme kada će smo se možda vratiti na ono normalno što je bilo i pre pandemije ili su neke stvari trajno promenjene? Znači što, naravno, to su stvari za epidemiologe, ljudi koji to više znaju mnogo nego ja. A ono više mislim u onom društvenom smislu, ekonomskom, političkom, to su isto snažne posledice koje se osjećaju. Da, ja mislim da stvari neće biti jednake kao što su bile ranije. Mislim da manje više to je jasno. Razlike, ako recimo krenemo sa nekim razlikama koje su očigledne između onoga što će biti recimo kad se pandemija završi i onoga što je bilo 2019. znači u decembru, da kažem. Kao prvo, mislim da će globalizacija se promeniti u dosta velikoj meri u smislu da će, kao što sam skoro pisao, da će recimo ovakav vrsta kontakta i rada koji je na distanci postati mnogo češće. Drugim rečima, to ne znači da ljudi neće se vratiti na svoje radne mesta, ali će biti velike mogućnosti da vi radite upravo na distanci i da komunicirate. Isto tako, recimo, mislim da će se promeniti način predavanja, mislim da će biti veći broj univerziteta koji će imati samo ove online predavanja. Onda drugo, ono što se promenilo i što će ostati, to su odnose između Amerike i Kine, to mislim da se sada trajno promenilo. I treće, to su ove takozvane global value chains, koje su znači veze koje povezuju kapital i proizvodnju preko celog sveta, a koje su se pokazale manje više dobro, ali se pokazalo isto tako da one u ekstremnim uslovima su prilično nefleksibilne, tako da mislim da će se i to promeniti, da ćete vi imati investicije koje će sad biti možda nešto bliže kući nego što su bile ranije. To su neke od osnovnih promjena koje ja sada vidim. Hajde da krenemo redom. Kako govorite o globalizaciji rada, kažete da će se neka mesta koja se radi od kuće zadržati. Kako bi to kvalifikovali? Za koga je to dobro? Da li ima to za nekoga za koga će imati loše efekte? Recimo, ja sam skoro to čitao da neki od, menadžere velikih kompanija smatraju da će recimo 30% poslova ostati da na distanci da radi. Tako da, za koliko je to dobro? Ja mislim da je to dobro prevashodno za one koji recimo imaju, kako ću da kažem, koji imaju prednost, da kažem konkretno za zemlje, recimo za siromašnije zemlje, da vi imate relativno kvalifikovanu radnu snagu, koja do sada nije mogla da radi jer fizički je bila odeljena od tog radnog mesta, a koja će sada moći da to radi. Naravno, to nije nešto novo. Vi kao što znate, čak i Srbija to imala dosta, ima još uvek, dosta ovih IT kompanija koje upravo tako rade. Vi radite noću u Beogradu, a recimo u isto vreme komunicirate sa Los Angelesom.
mislim da će takvi poslovi biti mnogo značajniji. A za koga je to loše? To je loše za one koji su do sada imali tu prednost da budu fizički na tom licu mesta, da kažemo, i koji će sada u stvari izgubiti u toj konkurenciji u odnosu na one koji će moći da rade to mnogo jeftinije. A što se tiče produktivnosti samog takvog rada na daljinu, da li se prave procene, da li možda za kompanije ima razlike ili jednostavno sve jedno da li će da radi neko online preko okeana ili će imati radnika tu pored sebe? A znaš šta, može da se desi čak i unutar, recimo uzimo jednu zemlju kao što je Amerika, tu će biti velikih razlika. Ako vi možete da radite online, onda vam je mnogo, da kažem, jeftinije i bolje, mislim, da radite, recimo, da živite u nekom manjem mestu koje će biti mnogo jeftinije i da ćete, recimo, imati mnogo veći stan ili kuću nego što bi imali u Njujorku. Prema tome, vi možete da u stvari profitirate od toga, znači da dobijate. S druge strane, kompanija može onda, to sam već čitao da počinju da rade, da diferencira plate u zavisnosti od toga gde se fizički nalazite. Prema tome, i za kompaniju to može da bude bolje da vas plati, recimo, manje ako, recimo, živite u Arizoni i odatle radite preko dana, a mora da vas plaća više ukoliko ste fizički u Njujorku i, recimo, ako kompanija se nalazi fizički u Njujorku. A šta se dešava u tom slučaju sa onim nesigurnim oblicima rada, sa prekarnim radom, sa ljudima koji su na kratkoročnim ugovorima? Oni i sada imaju nesigurnost posla, čini mi se iz ovoga da bi možda za njih moglo još da se dodatno pogorša situacija. Ja mislim za njih situacija ne vidim da će se promeniti. Ono što je interesantno i što nam je, da kažem, kriza pokazala, to je ogromna mogućnost za način nastavljanja načina života manje više neizmenjenog zahvaljujući elektronskim kontaktima i zahvaljujući internetu. Recimo, kada je to na početku krenula kriza, ja sam čitao, čak i razgovarao sa jednim kolegom koji je bio u Kini, da su recimo sve normalne aktivnosti mogle i dalje da funkcionišu, znači dobijanje hrane, dobijanje pića, komunikacije i tako dalje, elektronski. Hiljade ljudi su našli zaposlenje u tome. Recimo, interesantno je da Amazon u Americi je zaposlio, mislim, oko 400.000 novih radnika, zahvaljujući tome. Ali ti radnici nemaju ništa bolje uslove posla nego što su imali ranije. Prema tome, ja mislim da će se možda povećati tražnja za takvim prekarnim poslovima, ali ne vjerujem da će se njihova lična pozicija poboljšati. Da pređemo na ove globalne lance snabdevanja, njih ste takođe spomenuli. Saobraćaj je svakako jedna od industrija koja mnogo trpi, a i sami ste rekli da je tu bilo dosta problema u čitavim tim lancima i da sada nekako postoji tendencija kompanija da se približavaju u krajnjim tržištima, ako sam vas dobro shvatio. Mislim da to postoji u smislu sledećem. Lanci su se manje više pokazali u redu, iako u početku, ako se sećate, je bilo nestašica, naročito u pogledu ove zaštitne opreme. Onda je bilo, znači, to jednostavno puno zemalja je, da kažem, realizovalo, videlo je da u tom trenutku zavisi skoro u potpunosti od uvoza, naročito od Kine. Prema tome su bili nesposobni da proizvode, znači, za lokalne potrebe. I mislim da će to uticati na jednostavno, ne mislim da je to nešto preterano značajno, ali mislim da će jednostavno uticati na jednu vrstu kompanije ili jedan broj država da određene aktivnosti posmatra u nekom okviru, da kažem, bezbednosti. Znači da okoliko ti lanci funkcionišu odlično pod optimalnim uslovima, to ne mora da znači da će oni funkcionisati isto tako pod uslovima ekstremnog napetosti kao što li političke napetosti ili u ovom slučaju napetosti usled pandemije. Dakle, mislim će se tu nešto promeniti, mislim se to već menja, da jednostavno ljudi shvataju ili kompanije shvataju ili države shvataju da ne mogu da potpuno sve svoje funkcije delegiraju van same zemlje. Drugim rečima, neće više biti onih situacija kao na početku da se sve što treba proizvodi u Kini, tako? Pa mislim da se to neće dramatično menjati. Na kraju Kina ostaje znači, najveći proizvođač industrijske uopšte robe, ali mislim da će se u nekim stvarima, da će se način razmišljenja promeniti. I u Evropskoj uniji, naravno sad u Engleskoj koja je izašla iz Velikoj Britanije, koja je izašla iz Evropske unije, i u Americi, mislim da će biti promene načina razmišljenja u tim nekim oblastima
recimo tu stvari već vidimo i sa Huaweiom, recimo, znači politička sada stvar, ali i to se isto promijenilo. Prema tome mislim da će takve neke promjene doći. I sami ste predavač. Kako ova pandemija menja prosvetu, menja obrazovanje? Kažete da očekujete da će se možda i nastaviti sa raznim online kursevima, raznim online predavanjima, da će možda sve preći na taj način. Da li se nešto kvalitativno menja ako student nije prisutan, nije tu pored vas i vi niste ispred njega? Znate šta, teško mi to reći, moram da kažem koje je bilo moje iskustvo. Ja sam počeo sa tim u martu mjesecu. U početku, naravno, je to bilo onako, da kažem, potpuno nova stvar. Ja nikada to nisam radio. Ali kao i puno stvari u životu, čovjek se navikne. Da li ja više volim da imam predavanja lično ili, znači, direktno, ili preko interneta, svakako više volim. Mislim da je mnogo bolja komunikacija, da je, znači, to je razmjena mišljenja bolja, da je, ima veći element neke spontanosti. Ali s druge strane, ovo nije bilo toliko, da kažem, loše. Na kraju studenti su učestvovali, ja ih vidim, oni vide mene, čak imaju, mislim, imali veoma jednostavan, znači, Zoom program, ali recimo imate neke fakultete da je u stvari predavač odlazi, znači profesor odlazi na samu binu, znači da bi normalno i bio i onako, to je velika, znači, učionica, teatar, da, ali pred sobom vidi velike, relativno velike ekrane da vidi svakog studenta, relativno dobro. Prema tome to u neku ruku je, da kažem, mimikuje onaku stvarnu učionicu sa stvarnim studentima, plus studenti su obavezni da sebe, mislim, pokažu sebe, znači drugim rečima ne mogu da isključe video elemenat. Tako da je to relativno dobro funkcionisalo. Sada završim na vaše pitanje. Šta to znači? To znači isto tako da mislim da će univerziteti biti u stanju da prošire mnogo broj studenata kojima predaju. Drugim rečima, vi ćete odjedan puta imati potencijalno, znači jedno beskonačni broj, da kažem, ljudi koji može da učestvuje u vašem programu. Da li će oni to naravno raditi, to je pitanje, jer postoje očigledno, nije jednako da li imate 10 studenta ili 100 ili 1000, ali mislim da će se otvarati mnogo veće mogućnosti. To sam htio da vas pitam, da li to možda i prilika za studente iz ovih manjih zemalja, kao što je Srbija, da će im sada postati dostupniji univerziteti? Ja mislim da jeste i čak pitanje, sad to naravno to ne zna, ali pitanje da će recimo i cena verovatno pasti. Drugim rečima, ako vi imate predavača koji predaje fizički recimo 50 studenta ili 100 studenta i onda može isto tako da predaje za 300, znači na internetu, ja mislim da će cena biti niža i mislim da će to otvoriti mnogo veće mogućnosti za studente bilo gde. Uzmite još jednu stvar koja je veoma zanimljiva, a to je situacija sa kineskim studentima. Oni su zbog cijele ove situacije i pandemije i odnosa sa između Amerike i Kine značajno smanjili svoj dolazak u Ameriku. To je pak dovelo do pada prihoda mnogih univerziteta koje znači značajno zavise od kineskih studenta. Ali s druge strane, to im je otvorilo mogućnost da budu prisustvuju predavanjima i da budu studenti ovako, da kažem, na daljinu, znači na distancu. Prema tome i to se promenilo. I mislim da će takve neke promjene ostati. A zanima me još da završite samo vaše iskustvo. Jeste li se navikli na kraju i šta mislite, je o kvalitetu obrazovanja ostao isti? Ja sam se navikao. Kvalitet mislim da je niži, jednostavno zbog toga što studenti nemaju tu mogućnost da kažem, moji su ti razredi relativno mali, ima oko 20 studenta. I kada, da kažem, predajem, ja imam mnogo više pitanja. Studenti postavljaju više pitanja, ja ih bolje vidim. Ja onda kad vidim neko, recimo, da hoće, a postoji pitanje, pa nije sigurno da li hoće ili neće, ja ga naravno veoma lako mogu da mu kažem, vidim da ima neki, da kažem, ili primetbu ili neko razmišljanje. Kada imate njih na internetu i vidite ih kao neke male, znači, sličice, ne vidite ih dovoljno dobro, ne znate što se dešava, plus je onda malo nezgodno da li da jednog studenta, znači, njega apostrofirate i kažete mu da postoji pitanje ili ne. Znači, taj nivo komunikacije je mnogo slabiji. Bilo je reči, vratit ću se na ekonomiju sada i na rast posle pandemije, da bi nakon završetka pandemije, nadajmo se da će sa ovom vakcinom to i da bude brže nego što je bilo očekivano, možda došlo opet do nekog oštrog rasta s obzirom da
razlozi za krizu nisu bili ekonomski. Tako je. Pa se govorilo o onoj V čuvenoj krivi. Yes. Da li je to i dalje, mislite, aktualno? Ja mislim da jeste, naravno, za neke od tih stvari neće se to, opet kažem, kao što smo rekli na početku, to neće biti jedan rez, da jednostavno od jedan puta sutra dan mi se vratimo na decembar 2019. godine. Ali svakako da će neke stvari, kao što su recimo industrija, gostoprimstvo, takozvani, znači hoteli, restorani, avioindustrija, vozovi, sve to, da će se to polako oporavljati. Iako ja verujem da će to biti mnogo postepenije nego što možda neko zamišlja. Ona druga verzija koja je dosta zanimljiva, ta verzija da će to biti, da kažem, oporavak kao slovo K. Drugim rečem, da će neke industrije i neki otići veoma brzo nagore, to znači na više, znači vratiti se na svoje početne pozicije, a da će neke pak otići ili ne nadole, ali u svom slučaju će imati mnogo duži period oporavka. I to je isto tako moguće. Ali još jedno da kažem, ja zaista verujem da ne možemo govoriti o tom jednom oštrom rezu, da će odjedan puta znači, aviokompanije vratiti sa sadašnje znači, upotrebe ili broja mesta od 30% na 100%. To će se, da kažem, mnogo sporije odbijati. Ljudi su dosta izolovani proteklih 9 meseci, bit će još neko vreme sigurno. Hoće li se vratiti onom nivou putovanja, razmene kao što je bilo ranije? Ne znam, zaista mislim, kada vi kažete ljudi su izolovani, mislim, postoje naravno svi prilično izolovani i pazimo se, da kažem, i u kontaktima. I primetio sam recimo sada kada gledam, verovatno i to isto vi imate sličan utisak, kada gledam filmove od pre krize, naravno većina filmova od pre krize, gde se naravno ljudi mnogo, naravno u velikim grupama druže, ljube, pozdravljaju, grle. To vam izgleda potpuno ovako neverovatno sa današnje perspektive. Slično kao recimo kada gledate filmove iz 80. godina da nemate mobilne telefone, da glavni znači junak se nalazi u nekoj veoma teškoj situaciji, vi očekujete u neku ruku da će on uzeti mobilni telefon, ali naravno mobilni telefona nema. Prema tome mislim da će nama isto trebati malo vremena da se tome vrati. Ali s druge strane, pogledajte ovu situaciju. Slična epidemija 1918. 1919. čak 1920. godine se veoma brzo zaboravila. Čak recimo u knjigama, zapisima, malo je od toga ostalo. Zato ja verujem da posle nekoliko godina puno nas će to zaboraviti, tu krizu. Mislim, oni koji prežive i koji još uvek budu tu, će to zaboraviti. Prema tome nisam baš potpuno, da kažem, pesimista da se nećemo vratiti na ono što je kao nekada bilo. Ali upravo istoričari koji pišu o toj krizi iz 1918. godine govori o tome da je jedna od velikih grešaka tog zaborava, a da su zapravo ljudi praktično hteli da potisnu to sve ružno što se dešavalo i to što se nisu izvukla iskustva, pa smo evo ušli nepripremljeni ponovo u jednu pandemiju. Ponavljaju se ponovo slične greške? Pa znaš što ljudi puno kažu, recimo, naravno, to je kriza je pre 100 godina bila, teško je da kažem da bi se od toga puno šta zadržalo, ali puno ljudi objašnjava uspeh Istočne Azije i naročito Kine, upravo činjenicom da su oni imali SARS pre znači, 10 godina, da su se, znači, da kažem, bili psihološki bolje pripremljeni nego Evropa i Amerika za to. I moguće da tu ima nečega, na kraju kraja mi svi znamo da ljudi iz znači, Istočne Azije, Kine, Japan, Koreja, Vijetnam i tako dalje su mnogo češće koristili znači, maske i ranije. Znači, veoma često ste videli u gradovima na zapadu ljude koji su nosili to, a to su uglavnom bili ili Kinezi ili Japanci, ili naravno u Kini i Japanu, to je bilo, da kažem, uobičajeno. Znači, to su neke promene do kojih je došlo, sociološki posmatrano, koje su bile potpuno nove za Evropljane ili Amerikanci. A pitam vas, ovo sam vas pitao zato što, recimo, u jednoj knjizi Johna Berrya, Velika pandemija, upravo se govori o dilemama koje mi se čini da smo čuli i prošle godine. A to je da li da se ljudi izoluju i koliko će to uticati na neku vrstu ekonomije. Tada su u prvom planu bilo prikupljanje tih čuvenih bondovih obveznica za rat. Da li zapravo postoji iskreno ta dilema zdravlje ili ekonomija? Može li da postoji ekonomija ako su ljudi ili bolesni ili su uplašeni da će uhvatiti, da će dobiti neku zarazu?
Ja mislim da je to bilo važna dilema od samog početka. Ja mislim da kako vi posmatrate potpuno, znači na kratak rok, onda kažete jeste, ako imam recimo 3 mjeseca, ili će ljudi raditi, ili će znači, imati veći broj obolelih i tako dalje, znači tada se vidi kao neka, ta neka dilema. Ali u suštini ja mislim da ona nikada nije postojala. Jer da bi ljudi mogli da radi, da bi se ekonomija vratila na neku normalnost, vi morate prvo da imate, da kažem, kontrolu nad epidemijom, što znači da relativno prihvati broj ljudi oboleva, da relativno prihvati ljudi broj odlazi u bolnici, naravno ono što je najgore, da naravno da ljudi ne umiru. I videlo se to, recimo ako pogledate kako je epidemiju tretirala Južna Koreja i Kina i Japan i Vijetnam i Tajland i Tajvan, oni su išli za tim da se uglavnom iskoreni, znači da se minimizuje to. A onda kad se to minimizuje, možemo da otvorimo ekonomiju. To se pokazalo tačnim. Recimo, Kina će imati rast od 2-3%, a Amerika će imati pad od verovatno 8%. Prema tome, Amerika je stalno odlagala da znači, se suoči sa tim stvarno i na kraju je do sada, na kraju još uvek nije, ali do sada ima više od 300.000 mrtvih, kao što znamo, 18 ili 19 miliona slučajeva i naravno pad društvenog proizvoda. A kako biste ocenili ono što se dešavalo evo, recimo kod nas kada je donošenje tih mera u pitanju? Znači što ja ne znam, ja sam naravno pratio iz, da kažem, vesti, to ono što je bilo, mislim da je bilo šokantno i da je bila ogromna greška, a to je bilo pustiti sve u maju mesecu. I to se kasnije pokazalo kao jedna, mislim katastrofalna greška. Ali ostale stvari ne može se reći da je Srbija, ako pogledate sve te indikatore, da je bila, da kažem, lošija nego većina drugih evropskih zemalja. I na kraju krajeva i one su napravile iste greške. Vi se sjećate recimo da je Nemačka na početku bila smatrana kao veoma dobra, onda su došli raspusti, godišnji odmori, onda situacija rapidno pogoršala. Češka isto tako primjer, čak ekstremniji nego Nemačka. A da ne govorim recimo Engleska koja je imala politiku kao i Amerika, znači u jednom trenutku puštati pa onda zategnuti, pa puštati pa zategnuti, na kraju je znači rezultat je bio katastrofalan. Tako da nije, nemam utisla je Srbija tu bila, da kažem, lošija nego druge europske zemlje. Ali je iskustvo onih koji su bili odlučniji očigledno bolje. I u tom kontekstu bih volao da mi prokomentarišete, pisali ste o tome, kako su se pokazale procene da su zemlje pripremljene na pandemiju. Upravo recimo Vijetnam bio nisko rangiran, a Amerika i Britanija su bile ocenjivane kao zemlje koje su najspremnije. Kako je to, koliko je to bilo pogrešnih procena i zašto je do njih došlo? Znate šta, ta je procena bila napravljena, to je mislim potpuno ironična situacija. Ta je procena napravljena u oktobru 2019. godine. To je bio prvi izveštaj, svetski izveštaj o nivou spremnosti da se suočimo, da se sve suoči sa pandemijom. Znači, vi ste imali eksperte da pandemiju, epidemiologe i druge, ne znam sve koje tu radio, to je bilo Johns Hopkins Univerzitet i Economist Intelligence Unit. I to je prvi njihov ikada izveštaj koji je tome pisao. Znači, potpuna ironija sudbina da se to dešava u oktobru mjesecu 2019. kad je u stvari baš virus, naravno da oni to nisu znali, kad se u stvari virus prvi put, da kažem, možda i pojavio. I rezultati su pokazuju da jednostavno sve te rangiranja, ne sva, ali veliki broj rangiranja, su prilično loša, jer mi uzimamo neke, da kažem, elemente takozvane objektivne koje su se pokazali u krizi da nisu odlučujući. Naravno, koje su tri zemlje se pokazali, tada su smatrali kao najspremnije, su bile Amerika, Velika Britanija i Holandija. Sve te tri zemlje su se pokazali kao veoma loše. Zašto su ti eksperti smatrali da su zemlje znači spremne? Jer su uzimali neke kriterijume kao recimo ukupno nivo potrošnje na zdravstvo, broj doktora po stanovniku, broj bolnica. Sve se to pokazalo kao mnogo manje značajno u odnosu na druge elemente koje smo pomenuli, to je znači upravljanje samom krizom, spremno stanovništvo da podnesete neke troškove na početku, tako da je bilo, rezultati su potpuno pogrešni. Recimo, kao što su pomenuli, Vijetnam ili Tajland su bili veoma nisko plasirani, a njihovi rezultati su mnogo bolji.
Napravit ćemo sada kratku pauzu, uskoro se vraćamo razgovoru i pričat ćemo o onome što verovatno nas najviše i zanima, a to je kako će se kretati standard nakon korone. N1 direktno, Branko Milanović, ekonomista, moj sagovornik. Gospodine Milanoviću, hoće li se posle krize povećati razlike među bogatim i siromašnim svetom? Ako mi dozvolite, prema što vam odgovorim, sad bih teo nešto pomenem ovo prethodno pitanje, možda nisam još jednu stvar rekao, a to mislim da je jedan nauk u toj greški koja je bila napravljena u odnosu na očekivano, znači, da kažem, spremnost na borbu protiv pandemije, koliko smo mi u nekoj načinu žrtve načina razmišljanja koji je, da kažem, dominantan. Pretpostavljamo da je neko, recimo, u oktobru mjesecu prošle godine rekao Vijetnam će imati rezultate koji su otprilike 500 puta bolje nego Amerika ili Velika Britanija. Veoma bi to bilo teško, da kažem, održati tada. Vi biste rekli, pa vidite, oni nemaju, puno ljudi žive na malom prostoru, zatim imaju loše situaciju higijensku, nema doktora i tako dalje. A pokazalo se obrnuto. Prema to mislim da je nauka ovoga da moramo da razmišljamo malo na jedan način koji je, da kažem, da je otvoreniji i da razmišljamo o greškama koje smo napravili. Sada da se vratim na vaše pitanje, ono što je na nivou sveta, znači ukupne svetske nejednakosti, ključne su tri dela sveta, to je zapad, zapadna Evropa, u stvari Amerika, s jedne strane Kina i Indija. Ono što se sada dešava, to je znači da Kina ide napred u pogledu rasta, Indija i zapadni svet imaju negativan rast. I onda se javlja sljedeći problem, znači s jedne strane sa globalne nejednakosti smanjivanje razlike između Kine i Zapada u neku ruku dobro, ne u neku ruku, nego jeste dobro jer se smanjuju razlike, ali čini se da Indija koja će imati negativne rezultate, znači negativan rast, postaje siromašnija, povećava globalnu nejednakost. Tako da prilično je nejasno šta će se desiti na globalnom nivou, pogotovo što je Afrika relativno dobro prošla i recimo pad u društvenom proizvodu u Africi je relativno mali. Tako da su te, da kažem, kontradiktorne su kretanja i veoma je teško da kažem kako će to na kraju izgledati posle godinu ili dve dana. A na mikronivou, da li će ljudi koji su sada u nekom srednjem staležu opstati i zadržati svoj standard ili će se i to menjati? Ja mislim da će za srednje stalež na zapadu situacija se pogoršati. Prvi razlog koji sam pomenuo, to je znači ta globalizacija rada koja će, mislim, da kažem, u neku ruku značiti lošije uslove ili lošije plate ili sporiji rast plata srednje klase na zapadu, što se već dešava, mislim, već 30 godina, znači to nije nešto novo, a mislim se to neće promeniti. Plus, činjenica je da je došlo do pada društvenog proizvoda, tako da ako vi imate pad od 8%, vi imate i da se taj pad razdeljuje na nekoga, znači u realnom iznosu neko mora izgubiti. Do sada smo videli da onaj vrh, znači raspodle, znači najbogatiji nisu izgubili jer su ne samo znači, prinos od kapitala, nego jednostavno i celokupne berzanske aktivnosti i sve to ostale na istom nivou, čak i na višem. Prema tome mislim da će srednja klasa na zapadnim zemljama, kad kažem zapadni, mislim na celokupnu Evropu, Evropsku uniju i Ameriku, da će one izgubiti. A šta je, evo vratit ću se opet na u svoj razumevanje da ste, ne pratite toliko detaljno ono što se dešava u Srbiji, ali vratit ću se i na pitanje našeg stanovništva. Rekli smo malo čas da bi to moglo možda da bude i prilika za određene ljude da sada rade na daljinu, da uče na daljinu, a šta je sa standardom ljudi? Dosta se često kod nas govori da je Srbija ekonomski tigar, da je lider, da najbolje prolazi zato što ima najniži pad, da će sledeće godine imati neki ekstremni rast. A opet, s druge strane, naša ekonomija, srpska ekonomija je dosta vezana za zapad, slično i sa drugim ekonomijama u regionu. Da li je moguće da mi zaista toliko dominiramo u nekom privrednom rastu ako će se zapad suočiti sa svim tim problemima?
Meni to izgleda prilično, da kažem, nerealno, jer ne treba zaboraviti kako su mi greške i kako su neki ljudi napravili grešku kada je bila ova finansijska kriza, kada su rekli recimo da je za Srbiju to veliki, da kažem, prilika za poboljšanje i tako. Mislim, činje se da nije. Srbija je naravno tada, kao celokupna Evropa, isto imala, ušla u krizu i negativan rast. Veoma je teško zamisliti ako vi imate negativan rast u najvećim trgovinskim partnerima kao što je Nemačka, Italija i Rusija, isto tako, da ćete vi imati pozitivan rast. Prema tome, mislim da mi smo uvek bili istorijski vezani za ovaj rast, znači, suseda, velikih suseda sa kojima, znači, trgujemo puno. Prema tome, ovaj, mi ne možemo očekivati da ćemo imati rezultate koji su različiti od njihovih. Tako da mislim da će sljedeće dve godine biti prilično teške. Ono što sam malo pre rekao, da će se pojaviti neke, da kažem, mogućnosti zahvaljujući promjeni načina rada, to sigurno će se, mislim, biti dobro, ali ne verujem da to može da utiče kao samo tako da se izmeni opšta jedna ekonomska slika koja, mislim, će biti negativna, kao što rekao, najmanje za sljedeće dve do tri godine. Ova kriza je otvorila još jedno pitanje, a to je pitanje sloboda. Evo, ako uporedimo i ove zemlje koje su, kako ste rekli, bolje se pokazale u odnosu na zapadni svet, postoji razlika i u načinu rukovođenja tim zemljama, posebno drugačiji su sistemi jednostavno na zapadu u odnosu na one na istoku. Da li će se tu vratiti nešto na staro ili će pokušati politički sistemi da zadrže na neki način neke mere koje i malo umanjuju one slobode na koje smo navikli bili do 2020. Ne znam, to je sada, znate, veliko pitanje, jer ako uzmete, puno ljudi uzimaju, znači, Kinu u odnosu na Ameriku. To je sada, znači, činjenica da je Kina mnogo bolje reagovala nego Amerika. I to ne mora samo kao po sebi da znači da je kineski politički sistem bolji, ali u ovom konkretnom slučaju sposobnost centralizovanog rukovođenja, znači, pandemijom, se pokazala kao i često, znači, u tim ekstremnim situacijama, kao što je recimo rat ili zemljotres ili tako nešto, da vi morate da često centralizovano rukovođenje se pokazuje mnogo uspešnijim nego potpuno decentralizovano. Recimo, problem u Americi je između ostalih, znači to nije bio jedini, ali to je bio problem nejasnosti, da kažem, upravljanja na različitim nivoima. Znači, imate savezni nivo, pa državni nivo, pa, znači, opštinski nivo i tako dalje. Ti nivoji su donosili potpuno kontradiktorne odluke. Kada vi imate takvu situaciju da se donose potpuno kontradiktorne odluke, onda, naravno, vi ne možete da zatvarate svoje lokale i privredu ovde, na ovoj teritoriji od, ne znam, 30 km, a kad možete da neko može da ode, recimo, automobilom za 15 minuta na drugo mesto, da je sve otvoreno. Prema tome, vi imate situaciju da je jednostavno tako upravljanje pandemijom se pokazalo kao veoma loše. Ali treba isto tako uzeti u obzir da, kad sam govorio o ovim zemljama u Istočnoj Aziji koje su uspešne, one su sve kao Kina ili Vijetnam. Vi imate Tajvan, koji je naravno demokratska zemlja, Južna Koreja, Japan. Znači, ne može se baš potpuno reći da su zemlje koje su, da kažem, autoritarnije, bile uspešnije od demokratije. Ali, recimo, šta je sa poverenjem? Da li je i poverenje tu igra značajnu ulogu? Evo, mi u Srbiji postoji problem poverenja u onog što vlast govori, u što krizni štab govori, barem kod jednog dobrog dela građana. Znamo i druge zemlje u Evropi koje su također demokratske, gdje građani imaju mnogo poverenja, pa se samim tim i ne ponašaju na taj način da ako im se kaže nemojte izlaziti, da idu u susedni grad. Da, mislim, poverenje je značajno, mislim, svakako. Nešto, svi problemi su tu kod kulturoloških objašnjenja. Ja sam, recimo, isto skoro pisao o tome da je, mislim, jedan od razloga za loše rukovođenje krize na zapadu bila isto ta, da kažem, osjećaj nestrpljenja. Naime, da kažem, u neku ruku zapadna civilizacija je prilično nestrpljiva da u smislu da očekuje rezultate relativno brzo i kada ima jednu negativnu promjenu da je veoma nestrpljiva da se to reši. Na kraju ona se pokazala uspešnim na tehnološkom nivou kroz vakcine koje su se pojavile, ali naravno do toga je trebalo da godinu dana da dođe. Tako da ima tih kulturoloških elemenata. Činjenica je da u većini, da kažem, istočnoazijskih zemalja prihvaćeno je način ponašanja koji
država ili znači vlasti smatraju optimalnim da se tim taj način ponašanja onda prelama i na celokupno stanovništvo. Drugim rečima, to nije samo specifičnost Kine, to ste vidjeli i u Japanu isto tako. Znači, tu ima neke razlike u odnosu na zemlje kao što je možda Italija ili kao što je Srbija ili kao što su druge evropske zemlje, neke od njih. Ali to što je to teško, recimo pogledajte Grčku. Grčku biste rekli da možda nema veliki nivo poverenja u odnosu na vlast. Grci su bili poznati po tome dok je bila kriza, naravno, i sada, da ne plaćaju poreze, da ima velike utaje poreza, da nema poverenja prema državi. A s druge strane su se u ovom slučaju pokazali kao veoma efikasni. I kada se govorilo o pravima, o slobodama koje su ukinute za vreme vanrednih stanja, za vreme zabrana kretanja, naravno kretanje je bilo jedno od njih, ali ne čini li vam se da se suviše potencira konzumerizam kao jedna od sloboda, da su ljudi nestrpljivi i da hoće što pre da se vrate u staro, da bi mogli da nastave taj način i takav način života? Da, mi smo svi bili nestrpljivi i mislim da je to jedan od razloga zbog čega je, da kažem, rezultat bio toliko loš. A što se tiče tih umanjenih sloboda, ja mislim da je to mislim da to nije, da kažem, pravi način posmatranja problema. Vi imate ovde situaciju koja je veoma slična ratu. U tom smislu da morate da koristite sva moguća sredstva i sve moguće resurse da se problem što pre reši. Prema tome, u takvim okolnostima, da vi tvrdite, kao što recimo imalo ljudi koji tvrde da nošenje maske je smanjivanje vašeg ljudskih prava i tako, ja mislim da je to apsolutno, čak mogu kažem, glupo, da apsolutno nema nikakvog smisla. Šta više, nema smisla jer vi u stvari na taj način nenošenje maske ili nepoštovanjem tih pravila koje su, da kažem, očigledno način za suzbijanje epidemije, vi ne samo da sebe dovodite u potencijalno tešku situaciju, nego dovodite i druge. To je ta velika razlika, postoji ta eksternalija. Znači, ukoliko ja odlučujem da sam sebi znači, nešto uradim loše, to je jednostavno moj problem. Ali ako radim nešto koje ima negativan efekt na druge, to je ta eksternalija koja onda znači jednostavno ne možemo da kažemo da je to moje lično pravo da ja recimo sad uzmem pištolj da počinjem da pucam okolo. Isto je takva situacija sa nenošenjem maske. Spomenuli ste jednu reč, da rat, da vas ovo podsjeća i da treba ovo stanje posmatrati kao rat. Hajde da nastavimo tom analogijom. Kada rat ulaže se u borbena sredstva, hoće li se nastaviti sa ulaganjem većim nego što je to bilo do sada u zdravstvene sisteme? Ja se nadam da hoće, recimo, ali uzimo, da kažem, primjer i Amerika, koja je, da kažem, katastrofalna bila u ovom slučaju, da je ogromno ulaganja i gde jednostavno ne vidim političku volju i pored ono što se desilo, da se taj sistem menja. Ali u drugim zemljama, ja mislim, će situacija, nadam se, će se menjati. Recimo, na početku je bilo puno pisano o činjenici da je Nemačka mnogo bolje reagovala nego Francuska i jedan od razloga, danas je to još uvek situacija, da Nemačka ima mnogo veći broj kreveta i mnogo veći broj ovih jedinica za, kako se zovu, za negu, nego recimo druge zemlje koje su bile u vreme, znači politika štednje, smanjile ne samo izdavanje na zdravstvo, nego su smanjile znači, broj kreveta, smanjile su, znači, da kažem, optimizirale su taj broj kreveta. Ono što se često piše, recimo Nasim Taleb je tome pisao, to je da vi morate kod tih sistema da imate takozvanu redundantnost, znači suvišak. Kao recimo, zašto imate dva pilota u avionu, ne jednoga. Manje više, mislim da niko od nas koji je putao nikada nije video situaciju da je pilot jedan, recimo, imao srčani udar, pa da je drugi uskočio. Ali vi ne smete da dozvolite mogućnost da toga dođe jer su gubici ogromni. Tako je slično bilo i ovde se pokazalo. Vi ne možete da ovaj sistem zdravstva pravite na načinu kako, recimo, proizvodite cipele. Znači, jednostavno, vi morate da imate neku tu redundantnost, suvišak, da biste mogli da reagujete pravo. Ali bilo je dosta i otpora. Govorite o Nemačkoj, u drugim zemljama znamo da je bilo mnogo otpora kada se govorilo da na taj način treba razmišljati, pa se pričalo da je prazan bolnički krevet, čist trošak. Mislite li da se to može ponoviti, da se ponovo uđe u tu retoriku kada prođe sve ovo, da ljudi kažu pa sad više nema epidemije, zašto sada trošimo pare za nešto što možda jednom dođe?
Ne, ja se nadam da to neće, ali naravno da je taj način razmišljanja bio veoma prevalentan. Naravno da ste imali način razmišljanja da se bolnice tretiraju kao hoteli, u smislu da za hotel jeste ogroman gubitak da ima praznu sobu i prazan krevet, prema tome njihov je cilj da taj krevet popune. Ali ovdje se pokazalo da kad imate situaciju da se radi o životima ljudi, onda vi ne možete da rukovodite zdravstvenim sistemom na isti način koji rukovodite hotelom. I ako ste rukovodili kao hotelom, a možda ste vjerojatno čitali da recimo Nemačka za malo izbjegla reformu sistema zdravstva da bi smanjili broj bolnica, mislim i broj bolničkog osoblja i bolnica i broj kreveta, tako da zahvaljujući čisto sretnim okolnostima toga nije došlo. Evo, podsjetit ću, čini mi se, jedan primjer i kod nas, da je i Svjetska banka kritikovala pre 10-12 godina to što u Srbiji nije došlo do reforme zdravstva gdje bi se smanjio praktično broj radnika. Mislim, to su bile greške. Znate, to je ta jedna, naravno, Svjetska banka je primjer toga. Jedan, da kažem, da ne upotrebim da kažem tu reč, ali morat ću ipak, da će neoliberalan način razmišljanja da se u nekim oblastima, kao što je obrazovanje ili zdravstvo, razmišlja kao da su one ekvivalentne, kao što sam rekao, ugostiteljstvu ili nekim drugim. One nisu ekvivalentne. To su oblasti gde su eksternalije i gde su ili dobici ili gubici ogromni. Kada vi govorite o obrazovanju, dobitak od recimo vašeg obrazovanja, moga obrazovanja, nečeg drugog obrazovanja, nije samo interni to što ću ja više naučiti, nego jednostavno što mi više imamo obrazovanih ljudi, oni komuniciraju i kontakt, mislim, imaju, znači mreže se formiraju koje imaju eksternalije u tom smislu da onda i drugi dobijaju. Prema tome, sa takvim nekim oblastima vi ne možete o njih razmišljate kao što razmišljate o drugim oblastima. I to je recimo bila greška i ta se greška nažalost pojavljaju još uvek, ali nadam se posle ove krize da ćemo to biti malo pametniji. Evo, voleo bih da završimo ove razgovori sa vašim komentarom o tome kako se politički menja Evropa. Dali ste intervju za Vreme, na naslovnoj strani piše da Srbija neće uskoro ući u Evropsku uniju. Znate što, naravno, to je bilo jedno pitanje od dosta velikog broja pitanja u tom razgovoru. Ali prilično nekad... je prilično zvučan odgovor, moram reći. Pa jeste, ali mislim da to nije samo rezultat krize, a to nije nešto da kažem što je sada, da kažem, trenutno aktuelno. Moje mišljenje je bilo dosta dugo da ako vi posmatramo objektivnu situaciju, da Srbija nema nikakvih šansi da uđe u sljedećih 20 ili 30 godina, ne mogu sad da licitiram sa godinama, kao što mi svi često radimo od 2000. godine, vi ste imali licitaciju već 20 godina, jedni kažu ove godine, drugi kažu druge godine, ali kada pogledate objektivne okolnosti, Evropska unija je unutar sebe u nesređenoj situaciji. Prema tome, oni moraju prvo da srede svoju situaciju. Drugo, imaju nesređenu situaciju sa zemljom koje su primile, koje su sve u istočnoj Evropi. Recimo imate, naravno, kao što znate, problem koje Zapad ima, Zapadna Evropa ima sa Mađarskom i Poljskom, sad se taj problem još pojavio i sa Bugarskom. Prema tome, da kažem, ima to jedno nezadovoljstvo načinom na koji istočnoevropske zemlje sa strane Zapada, tako ima nezadovoljstvo, način na koji su one prišle to Evropskoj uniji. Onda, kada to uzmete, treći element je širenje na zemlje koje su prilično nesređene i gde su unutrašnje situacije, a i spoljne situacije nesređene, bi dalje doprinulo nesređenosti same Evropske unije. I kada pogledate te objektivne okolnosti, onda zaista je teško zamisliti neki scenariju gde ćete vi imati primanje, znači, novih članica u jednu nesređenu sredinu samu, a dok su one same isto tako nesređene. Prema tome, zato ne verujem da će to biti to nešto u bližoj budućnosti. A verujete li da Srbija, ako ništa drugo, može bakar da se unutar sebe pripremi i reformiše i bude spremna za taj ulazak? Da, ja se u tom razlikujem sa puno ljudi u smislu da ja verujem da ova sadašnja situacija u kojoj se Srbija nalazi, a to je da ima veoma bliske i ekonomske i političke odnose sa Evropskom unijom, a da nije član, znači da je kandidat, da ima prednosti i pristup različitim fondovima, je u stvari jedna optimalna situacija. Prema tome, to je situacija da mi moramo da dobijamo i da treba da dobijamo sve što nam je korisno od Evropske unije. Recimo, to je borba protiv korupcije, za bolju institucionalizaciju, to je borba protiv kriminala,
to je borba za, da kažem bolje načine vladanja unutar države i demokratizaciju. Mi ne možemo to dobijamo od nekih drugih sila, ne možemo dobijamo borbu protiv korupcije od Rusije, tako. Možemo jedino dobijamo način za tu borbu od Evropske unije. Ali, s druge strane, mi nismo politički prinuđeni da sledimo ono što Evropska unija, da kažem, zahteva svoje članice. Prema tome, u neku ruku to nam daje mnogo veću fleksibilnost. Gospodine Milanoviću, hvala vam najlepše na ovom razgovoru za N1 uz nadu da taj rez koji ste rekli da neće naglo doći i neće ni biti, pa da kažem, suviše dugačak, da će ipak svet i Srbija zajedno sa tim svetom mnogo brže izaći iz korona krize. Da, ja se isto naravno nadam da će 2021. godina biti u mnogo čemu bolja nego što je bila ova 2020. Hvala vam još jednom što ste govorili za N1. Hvala vama veliko. Sagovornik N1 direktno bio je ekonomista Branko Milanović. Hvala što ste gledali N1 direktno. Ostanite uz naš program i prijatno veče.